Među najvažnijim političkim događajima u 2023. godini bili su izbori koji su održani na svim nivoima, takođe tu su i bili nastavljeni pritisci u vezi sa našim najvažnijim državnim pitanjem, Kosovom i Metohijom. Kraj godine obeležili su protesti dela opozicije liste Srbija protiv nasilja, čije su pristalice pokušale nasilno da uđu u institucije, konkretno u zgradu Starog dvora. O tome ćemo između ostalog razgovarati sa šefom Biroa za koordinaciju službi bezbednosti, Ivicom Dačićem, koji je i lider SPS-a i ministar spoljnih poslova. Gospodine Dačiću, evo pre svega da vas pitam, kakva je trenutno bezbednosna situacija u Srbiji, da li se očekuju neki novi nasilni protesti ili se situacija smiruje? Mi smo analizirali na sednici biroa trenutno stanje bezbednosne situacije, u bezbednosnom sektoru i naravno uopšte u celoj državi. Bez obzira na demonstracije koje su bile sa pokušajima nasilnog ulaska u državne institucije, samim tim i pokušaja rušenja ustavnog poretka. Znači, i pored toga situacija je stabilna, bezbednosna situacija je stabilna. Ali glavne poruke koje upućujemo jesu upravo poruke da se svi ponašaju mirno, znači jedne poruke mira, poruke da se smiruje situacija, znači i da svi problemi koji postoje se rešavaju u okviru institucija protiv nasilja i u tom smislu, iako smo sigurni da će ovakve akcije biti nastavljene i dalje, pre svega zbog namere dela tih opozicionih stranaka da sebe predstavljaju kao žrtvu i samim tim je potrebno da postoji neka jača reakcija državnih organa, odnosno policije. I upravo je i naš poziv policije i uopšte svih drugih državnih organa i bio taj poziv na mir i suzdržanost. Policija naravno će primjenjivati silu samo u slučajima da dođe do nasilja, odnosno pokušaja fizičkog ugrožavanja i života ljudi i imovine i državnih institucija, ali i života ljudi koji su ovlašćena službena lica, odnosno pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Mislim da nikome ne ide na ruku ovo sve što se dešava, zato što se time nanosi jedna globalna šteta Srbiji zbog slike o Srbiji koja se, pogrešne slike o Srbiji koja se stvara, da je Srbija nije mesto gde postoji politička stabilnost. Samim tim gde nema stabilnosti, onda tu nema ni investicija, nema ni turizma, nema ni bilo kojih drugih pretpostavki za dalji razvoj. Da li ovi nasilni protesti dela opozicije imaju veze samo sa njihovim nezadovoljstvom, rezultatima beogradskih izbora? Oni tvrde da su pokradeni ili s druge strane to sve nekako ima veze sa našim najvažnijim državnim pitanjem, mislim na Kosovo i Metohiju i pritiscima u vezi sa tim? Ono što smo pričali na sednici biroa, to je taj inostrani faktor koji svakako ima određenog interesa u našoj zemlji. Taj interes se pre svega sastoji, on nije personalne prirode, taj interes je pre svega usmeren ka tome da se proba što više uvesti nestabilnost na svim nivoima. Jer ukoliko država nije stabilna, onda ona nije ni jaka. A zašto to govorim? Zato što se od Srbije očekuje i oni bi voljeli da imaju rukovodstvo u Srbiji koje bi bilo nestabilno, koje ne bi bilo jako i koje ne bi moglo čvrsto da odgovara na razne ultimatume koji dolaze iz međunarodne zajednice, a koji su pre svega vezani za pitanje Kosova i Metohije. Tako da, ne može se reći da je ovo nešto neočekivano i da je novo. Čak sam i ja lično o tome govorio u predizbornoj kampanji, da postoji jedan takav plan, da postoji taj sindrom koji je zapisan i prepisan još iz vremena DOS-a,
a to je da se, ako rezultati nisu nešto odgovarajući kako oni očekuju, da se onda to rešava nekim demonstracijama i tako dalje. Znači, jednu stvar samo ljudi treba da znaju. Milošević nije izgubio od Koštunice na izborima. On je izgubio, on nije osvojio, razumite, Milošević imao manje od Koštunice, ali Koštunica nije pobedio u prvom krugu. Ali Đinđić nije hteo drugi krug, jer nije znao kako će proći u drugom krugu. Koštunica je imao više od Miloševića. Da bi mogao da pobedi, moralo je da se desi 5. oktobar i da se izborna komisija onda pod pritiskom, posle paljenja ovih listića, poništi izbore na Kosovu da bi Koštunica imao 50,24% i da bi se time proglasila pobeda u prvom krugu. Tako da tada nisu bili zadovoljni rezultatima, pa su izašli na ulicu i sada je otprilike takva neka koncepcija bila, s tim što su sada rezultati značajno drugačiji nego jer je vladajuća koalicija osvojila ubedljivu većinu i ako nema u Beogradu, nema većinu za formiranje vlasti, ali je osvojila više nego ova koalicija koja što... Ali, s obzirom da ste spomenuli DOS, je za DOS-a je stajao Zapad, jel? I sad Zapad stoji. Pa ne može se reći da stoji na takav način kao što je nekada bilo, ali sigurno da postoje interesi, da postoje neke zemlje koje bi to volele i koje bi rekli da, koje bi želele da Srbija već tamo negde februaru, martu, načini neke korake koji su po njihovom mišljenju bitni da bi oni mogli da zaklope celu tu priču i oko Ukrajine. Na koji način očekujete da će se vršiti pritisci po pitanju Kosova i Metohije? Nedavno se govorilo o tome da će se tražiti da se Ohridski sporazum uvrsti u poglavlje 35 koje se odnosi na dijalog Beograda i Prištine. Srbija ne prihvata sve te delove iz Ohridskog sporazuma. Pa zato što procenjuje se u svim evropskim krugovima da će Evropska komisija, odnosno evropski organi, u suštini do marta da rade. Jer posle toga su evropski izbori. A to govorim zbog dijaloga koji se vodi sa Prištinom, tako da se može očekivati da će to upravo, da će februar i mart biti meseci u kojima će se koncentrisati taj pritisak sa različitih strana, koji će pre svega biti usmeren ka tome da Srbija napravi značajnije ustupke kada je reč o Kosovu i Metohiji. Imajući u vidu da je i predsednik Vučić rekao da mi nećemo odustati od tih njegovih stavova i naših stavova, a to je da nema nezavisnosti Kosova, da mi ne pristajemo na članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, sigurno da će takvi pritisci biti, da će oni eskalirati negde u februaru i u martu i sasvim je logično da onda svemu tome doprinese i ta unutrašnja politička nestabilnost ovde u Srbiji. Tako da ja mislim da to jeste, da su to samo različiti delovi jedne iste priče. Na koji način očekujete pritiske? Da li možda, s obzirom da smo slušali nedavno da će u poglavlje 35 biti uvršteno uvršten Ohridski sporazum, a u tom Ohridskom sporazumu postoje ove stvari koje ste vi spomenuli, a koje mi inače ne prihvatamo? Pa to je upravo, o tome smo i govorili u proteklim nedeljama, a to znači da su oni praktično preporučili Evropskoj komisiji da do kraja januara, čini mi se, do kraja januara to ubace u pregovarački okvir za poglavlje 35, što nije sporno, zato što nije sporno sa jednog opšteg stanovišta da sve ono o čemu smo se mi dogovorili bude deo nekih sporazuma. Bude deo nekih kriterijuma, ali ne može nešto o čemu se nismo dogovorili da postane deo, obavezujući deo na što Srbija nije pristala. I to onda unosi čitavu jednu konfuziju i unosi, naravno, veoma različite signale i mogu se očekivati takve pritisci da će se možda na takav način Srbija dodatno pritisnuti da prihvati ono što je već nije prihvatilo.
Da li možemo očekivati novu vladu krajem februara, kako je to rekao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić? Da li već postoji dogovor Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije? Vi ste i ranije govorili još pre izbora da ste postigli jedan takav dogovor. Pa dobro, mi smo i pre izbora razgovarali otprilike na tim tonovima. Jer mi, bez obzira na rezultate izbora, mi smo i tada pričali da želimo da nastavimo našu saradnju, da smo zaista, možemo samo sa ponosom, da se podsjetimo na sve ono što smo zajednički uradili u proteklih 11 godina i da smo spremni za nastavak te saradnje. I to smo i zajedno pre neki dan o tome razgovarali kada smo se videli i sada posle izbora, ali naravno nismo ništa razgovarali sada o tim konkretnim stvarima, o tome će se razgovarati u narednom periodu. Mislim da je sada prioritet da se završi ovaj izborni proces, da se zaokruže sve te sva ta ponovljena glasanja, da se proglase konačni rezultati i da se onda krene u konstituisanje institucija. Rokovi za konstituisanje institucija su 30 dana, ja mislim, od proglašenja konačnih rezultata. Za konstituisanje skupštine. Za konstituisanje skupštine. To isto važi i za skupštinu grada Beograda. U tom smislu, nakon toga teku rokovi za formiranje vlade. A šta, kad je reč o Beogradu, tu je rok, ja mislim, za konstituisanje, kod njih se konstituisanje u lokalnim samoupravama podrazumeva izbor gradonačelnika. Znači, oni moraju u 30 dana, čini mi se, da izaberu gradonačelnika. Tako da se malo tu razlikuju ti rokovi. Ali ovo što ste vi pitali, sada ne znam kada će, da li će to biti tačno u nekom mesecu, već sada, da li se može sada već odrediti, ali siguran sam iz onoga što ste čuli i od predsjednika Vučića, da je naš interes da se to što pre završi. Da li očekujete nove izbore u Beogradu? Branimir Nestorović, nosilac liste Mi glas iz naroda, je rekao da neće ni sa kim u koaliciju, međutim u jednom trenutku rekao je da ima, kako je on to govorio, jednu ogradu, odnosno crvene linije, i da će podržati stranke vlasti ukoliko dođe do nasilnog preuzimanja vlasti. Dakle, da li očekujete nove izbore u Beogradu i da li se neko već čuo sa Nestorovićem? Pa ja mislim da mislim da to nije dobro rešenje da se ponovo održavaju izbori koji su već sada ponovljeni u odnosu na prošlu godinu. Jer znate, šta je onda rešenje? Pa rešenje jeste da svako treba da preuzme odgovornost na osnovu onog dela mandata koje je dobio od naroda za definisanje nove vlasti u Beogradu, odnosno načina na koji će biti konstituisana vlast. U tom smislu zaista, ako neko odbija da nije nama dao narod mandat da mi nešto sada ne konstituišemo, nego ovde je reč o tome da li je moguće napraviti određeni dogovor. Tako da ja se nadam da bi u interesu Beograđana bi bilo da se konstituiše vlast, naravno. Zato što sigurno ima mnogo projekata koji... Ovde nije reč o nekoj visokoj politici, ovde je reč sada o životnim pitanjima sa kojima se Beograđani susreću svaki dan. Je li razgovarao neko sa Nestorovićem ovdje? Ja ne znam, mi nismo. Je li pokušavao da dođe recimo Nikola Nikodijevića ili... Ne, mi nismo imali komunikaciju na tom nekom nivou. Jednostavno, mislim da Srpska napredna stranka je ta koja vodi i gradonačelnik aktuelni, mislim aktuelni, on je sad predsednik ovog privremenog organa, Aleksandar Šapić. Pretpostavljam da ima kontakt sa predstavnicima drugih izbornih lista. Mi nismo imali kontakte. Ali mi, još jednom ponavljam, mi zajedno sa SNS-om činimo taj jedan deo. Meni je žao što je, znate, i tu je, na primjer, loša strana onoga što smo mi osvojili manje nego što smo planirali. Zato što da smo mi imali 1% više, kao što smo imali prošli put, mi ne bismo sada imali odborničku krizu u Beogradu, jer fali dva odbornika
za većinu. I upravo to je ta slabost... To hoću da vam kažem. Znači, zato sam ja uvek i govorio da je Socijalistička partija Srbije, naša koalicija, neki ključ političke stabilnosti, a to se sad upravo u Beogradu i potvrdilo. Socijalistička partija Srbije je na ovim izborima osvojila manje glasova u odnosu na prošle izbore. Da li ste pravili analizu kako je došlo do toga, odnosno zbog čega sada imate manje glasova? Pa to je sada pitanje za jednu dublju analizu. Za pitanje, očigledno je, za dublju analizu i naravno za sagledavanje nečega što ja mislim da mi nikada nismo imali od 90. godine do danas, a to je analiza kretanja migracije biračkog tela koje je relativno slično i koje ponekad i ne glasa po stranačkoj osnovi, nego po nekim svojim ličnim ubeđenjima. U ovom trenutku se ljudima učinilo da je možda tako u ovom trenutku ispravno, upravo zbog definisanja dva bloka na političkoj sceni, odnosno Đilasa koji napada Vučića. A ono što je potvrda svega toga jeste da ima više od 2% nevažećih listića koji su zaokruženi 1 i 2. Znači i Vučić i Dačić. To su nevažeće listići. Ali nije sada, znači, hoću da vam kažem da tu... Aha, mislite da je neko glasao i za vas i za Vučića. Tako je. Pa su ti listići postali nevažeći, naravno. Ja zato i kažem. Znači, ne pričam ja sada o nekim nepravilnostima, nego pričam o tome da su čak su ljudi, čak ima glasačkih listića gde su ljudi u jednom potezu zaokružili 1 i 2. Znači, shvatite. To je upravo ono o čemu sam i govorio i što u tom trenutku tu uvek sad treba tražiti gde, kako se izboriti za svoj identitet u uslovima kada imate sukob dva, kada imate dva bloka koje se suprotstavljaju na najvišem nivou. Ali to je stvar za dalju analizu. Mislim da je to pitanje. Ja ne mislim, nije ovo prvi put. Mi smo imali, znate šta, mi smo imali, da se mi razumemo, to je posle 2000. godine Socijalistička partija Srbije je jedina partija na svetu koja je preživjela državni udar. Znači, koja nije nestala. Zato je važno da se mi na najbolji mogući način organizujemo za predstojeće lokalne izbore, jer mi smo, znate, mi smo imali veoma dobre rezultate na lokalnim izborima sada koji su ostali u drugom planu. U drugom planu, na primjer, gde smo u Ljuboviji osvojili 35% na lokalnim izborima, 20% u Malom Zvorniku i tako dalje. Znači, to su sve odlični rezultati. Ili ne znam, nije više od 20% u Lebanu i tako dalje. Znači... Ste u svim, gotovo svim, ali tako opštinama ostvarili bolje rezultate nego u odnosu na ovaj republički nivo? Da, bolji su rezultati, po tome to upravo ovoj govorim. Znači, mi smo ostvarili bolje rezultate na lokalnom izborima koji nisu bili u radaru borbe između dva bloka nego što je to bilo na parlamentarnom nivou. Rekli ste 17. decembra i da SPS-u možda treba novi lider. Kakve su bile reakcije vaših stranačkih kolega? Umeđu vremenu ste dobili podršku javnu od više funkcionera. Ja sam, znači, kao jedan odgovoran čovjek, znate, ja nisam nikad tražio da neko od mene pravi kult ličnosti i kad smo dobili duplo više glasova nego u odnosu na prošle izbore. Znači, tako je vreme bilo. Tako je vreme, mi smo prolazili kroz jedan veoma težak period kao partija i isto tako ja sam i rekao da sam spreman da snosim i ličnu odgovornost. Ali slišamo podrška od stranačkih kolega. Pa jeste, ja sam upravo, da, mi smo imali otvoreni taj neki razgovor, ja nemam ništa, znači ovde je sad pitanje šta je, da li sam ja uzrok toga ili postoje te, ili, odnosno, da li postoji bolje rešenje od mene za mesto predsednika.
Odgovornost je naravno na svima nama, ali ja kao čovjek broj jedan uvek polazim od toga. Ako ćemo to da bismo što pre završili sa tom temom, pošto ja upravo i sada ovih dana sam držao sastanke sa svima predsjednicima opštinskih odbora, razgovarali i pripremali se za neke nove zadatke. To je, znači, politika je život u malom, kao i ljudski životi. Znači, partija živi neki svoj život, uspesi i neuspesi su kao talasi. I baš zato vi morate da izdržite i plimu i oseku. Ali vi imate to iskustvo i kada padnete da ustanete. Da se dignemo. Tako da zato i kažem da je ovo jedan trenutak u kojem se opredeljivalo između dva bloka. I gde je bilo veoma teško izboriti se za sopstveni identitet u tim uslovima. Po vama, koji će biti najvažniji izazovi koji će čekati vladu Srbije u 2024. godini? Ja mislim da ima tri su izazova. Znači, jedno je pitanje Kosova i Metohije, drugo je pitanje Evropske unije, odnosno evropske integracije, i treće je pitanje ekonomskog razvoja. Kao što pretpostavljate, sva su tri pitanja međusobno povezana. I sva su ta pitanja na neki način uslovljena jedna druga. I baš zato je potrebno voditi jednu čvrstu, ali i mudru politiku, koja može da nas provede uspešno kroz sva tri ova izazova. Ali pitanje broj jedan jeste politička stabilnost. I zato, i ako ima problema na unutrašnjem političkom planu, oni treba se rešavaju kroz dijalog i kroz institucije, a nikako nasiljem na ulici. Hvala vam na razgovoru. Bio je ovo ministar spoljnih poslova i lider Socijalističke partije Srbije, Ivica Dačić.